Dragiju, i evo kišem dan. Mislim, ono, ništa strašno. Hvala ti, hvala. Zdravlje, sve okej. Odlično. Kako si danas? Pa okej sam skroz ovaj. Čini mi se sve bolje i bolje. Osim ako me opet nešto ne stigne. Tako je to kod mene. Znaš, ja sam leptir. Zato imam tetovažu leptira. Svako jutro uzlećem, rađam se. I onda uveče mi sve onako lađe potonu, onda opet ujutru iznova sve, sva nada se probudi i osjećam se kao da je ceo svet moj, kao da mogu sve. Eto, sad se tako osjećam. Primetio sam poslednjih dana neke promene na Marku. Tačnije zadnja tri dana. Dobro. Kako komentarišeš, da li si ti primetila? Pa nešto, iskreno da ti kažem, trudila sam se da ne obraćam pažnju zato što šta god ja kažem, šta god uradim, gde god pogledam, ispadam kao neki ratni zločinac. Ako se nasmejem slučajno u prolazu, što se stvarno desilo, ja budala ispravljam krivu drinu. Optužio mi je da sam se nasmejala zato što sam videla da se Luna i on svađaju. To nema veze sa životom. Ja se nikad na takve stvari ne bi smela, pogotovo što moja čerka u pitanju. Ja bi volala da... Meni lepo kad ih vidim zagrljene i kad se maze, bez obzira što i dalje mislim da je kod njega sve ovaj proračunato. Promene u kom smislu? Da se malo smirio, da je spustio loptu, šta? Pa da. Pa da, to jeste, to sam primetila, da. Mislim da čak me iznenadilo to što u klipu je rekao da treba da ona, kad je ona rekla, eto vidiš i sa onom sam završila, prestala da pričam. On je rekao, ja sam ti rekao, ne, nije to, nešto je drugo bilo. Uglavnom, čula sam juče ili prekriče nešto da ona treba da priča s mamom i tatom u nekom klipu. Ne znam, nisam baš sigurna. S mamom. Slagaću te više, sve mi se pomešalo. U svakom slučaju primetila sam da je tako nešto izgovorio što mi je bilo čudno, vrlo čudno. Onda opet sinoć ustane i kaže da je ja punim glavu, da je psihički bolesnik, da je jadnica, da je paćenica. Mislim, to je katastrofa. Ja sam tako uvek govorila da je najlepša, najbolja, da je kraljica, da je to što sam ja osetila da je ona onako malo psihički oslabilo na kraju krajeva kao i ja i da je samo podložno tlo za manipulaciju u tom smislu kada je on u pitanju. Znaš, kao nema me mesec i po dana, raskinuli smo, crkavaćeš za mnom, pa ću onda baš 14. januara da ti se javim da to sve ispeglamo zato što sam dogovorio i odlučio da uđem u zadrugu. Mislim, mene ne može da ubedi da je to ništa drugo sem taktike. Ja bih voljela da je to ljubav i da ona uvek bude nasmejana kao što je ovih dana, ali voljela bih da me demantuje. A da se smirio, da, nešto jeste se desilo. Da li je možda primetio da... Nije on glup, on je za ovo što radi, sam je nazvao da mu je ovo posao, vrlo potkovan znanjem i mislim da je možda i izvukao neku pouku ili poruku iz pitanja možda nekih klipova, ne znam. Razmišljam na tu temu, eto, da je to možda u pitanju. A reci mi, Anabela, kakva je situacija sa Gagijem? Sa Gagijem, verovao ili ne, već je prestao i da me nervira, ono, ne osjećam više ništa. Iz početka me je nervirao, mislim, zapravo mene Gagi godinama nervira ta njegova ravnodušnost i taj izostanak instikta kao oca, što nikad nije reagovao u situacijama kada mi je bio najpotrebniji kao otac moje dece.
Uvek sam se ljutila na njega, ne zbog sebe. Ja sam to rešavala i sama i uz pomoć moje majke koja je udaljena 3000 km i eventualno tu nekih ljudi koji prolaze kroz moj život, na kraj krajeva i mog Andreja, ali poenta priče je da je meni teško padalo da moju decu, da je on suzdržan i da nema osjećaj da se nešto, da ono srčano ne odreaguje kada je njegovo dete u pitanju. Pa makar ga ja ismirivala, nemoj, bit će sve u redu, valjda to za to služi, ne znam. Nikad nismo bili tim kada su ta deca u pitanju. Uvek išao protiv mene, valjda imao želju da uporno da mene unizi i ponizi kako bi oprao sebe kao roditelja koji nije učestvovao u gomili bitnih stvari. Tako da, videvši vremenom ovde, zato je moja odluka i bila da uđem ovde, da ih gledam onako baš iz blizine, a i oni mene. Videvši da on stvarno nema taj instinkt, ni malo, da prosto je hendikepiran kada je to u pitanju. Ponekad to i počinjem da prihvaćam kao nešto s čim se on rodio i da to i nije možda njegova greška i krivica, da je to jednostavno on, da je takav, da jednostavno mu je to oduzeto kao osjećanje. Ono, nema, prosto nema to. Ja znam da moja deca njega vole, jer ja nikad u životu nisam radila na tome da ga ne vole, nego suprotno od toga. Radila sam i molila sam da on ozdravi, da izgleda kao što izgleda zdravo i da njegov humor je uvek bio blizak mojoj deci. One su volele tatu kad je nasmejan, kad je blentav, kad se glupira da ih nasmeje i ne znam, voljeli su zajedno muziku, imali su uvek, ima i oni puno zajedničkog. I ako ništa drugo, onako kao roditelj, to da im pruži, ja sam bila presrećna. Tako da, da sam upravo ja, da kažem, među prvima, ako ne i prva, radila na tome da on bude dobro. I nikad nisam odbijala da mu pomognem u svakom smislu te reči. Zato mi je žao što on je prvi da skoči tu da kaže da ospori moje majčinstvo. Ali dobro, očigledno da je izostanak njegovog instinkta i u tom smislu izražen da bi sebe opravdao. Ističe to da sam ja loša majka, da ću umreti sama, da će deca da me se odreknu. I tako je. Ne, već je počeo da me ni ne iritira onako. Kad ga vidim, jednostavno, mnoge stvari su radili u zadnje vrijeme i Luna i on, da su me onako, svaki put umrem iznova, čini mi se, kad izgovore nešto što, manje više on, ona, kada izgovore nešto što se kosi sa tim, što ja mislim da nisam zaslužila, ama baš nikako. I to govore govore činjenice za mene i dela, ne isprazne riječi. Tako da svaki put iznova umrem i tako to me u momentu me pogodi, ali onda me smiri i onda setim onih lica napolju i to me digne. Razumem te, Anabela. Ne znam, imam utisak kao da sam baš izgubila ćerku, zato što pogledam je i ne vidim ništa više blisko sebi. Od silne one ljubavi koju sam imala prema njoj, čak sam je izdvajala od ostale dece i to me verovatno i stiže, možda i tu delić karme. Ali nekako sam uvijek bila osjetljiva na nju i zato što mi je bila prvo dete, što ja nisam ništa prošla, pa sam kroz nju
doživljavala i ekskurzije i mature i prvo auto i ne znam. Tako da ogrešila sam se dosta u svemu, možda kao izdižući nju u nebesa i preuzimajući sve njene neke odgovornosti i loše poteze i na kraju krajeva i uspehe, izdižući je baš onako ono. Ja sam mislila da je to dobra stvar, da ću za to biti samo nagrađena bezuslovnom ljubavlju i time da nema Boga da, koji može da se približi njenoj majci, da je povredi, a da ona ostane imuna na to. Nisam ja očekivala ni da se ona obračunava sa Markom za mene, ni da ne znam šta skače. Samo onaj moment kada vidiš da jednostavno stane ispred mene i kaže e, do ovde si mogao, odavde više ne možeš. Sad ideš tamo gde, da mu je dala do znanja da ne može da preko nje pređe, da bi stigao do mene, ne fizički, nego, kažem, verbalno, on bi se zaustavio, verovatno, ili bi pokazao svoje lice kao što je pokazao, a ona mu je dala kredibilitet za to. Pozdravila je tu njegovu potrebu da me ne gleda kao Luninu majku. Iako su sve majke imale pravo da kažu svoje mišljenje i da se brinu za svoju decu i da, eto, čak i, ne znam, i prekinu se neke veze tu zbog možda mnogo manje učinjenih gluposti nego kod Lune, što je u meni ono finale bilo već odavno, ali sam opet prihvatila vezu napolju. I opet je ona ta koja me, da kažem, ne zatrovala, nego prosto kad meni moje dete ispriča šta je doživelo, ja ne mogu da volim tu osobu. Ne da volim, nego ne mogu da ne vidim u njemu nešto. Kad Luna kaže ne voliš ga, ja bi evo imam priliku da objasnim zašto ja njega ne volim. Ja ne volim takve ljude, generalno. Znači, generalno ne volim ljude koji su nadobudni, koji su gordi, koji su umišljeni, koji su sujetni, koji su egomanijaci, koji su sociopate, koji su jednostavno ljudi koji po svaku cenu se izdižu iznad drugi, a nemaju podlogu za to. Ističu neke brendove. To ih ne čini boljim ljudima. Ja sam bila u životu dete koje materijalno nije nikada oskudevalo, a s druge strane sam sve to izgubila za jednu noć kada je počeo rat u mojoj domovini. Ostala sam bukvalno na ulici i onda mi je Bog ponovo dao eto, da zaradim, da imam svoj dom, da imam krov nad glavom. Pa sam opet u nekom momentu izgubila ne sve, ali moja egzistencija mi je bila onako poprilično na staklenim nogama, pa ali nikada nisam prestala da budem čovek. Ono. Delila sam ljude na dobri i loše. Kakva veza ima, da li imam bos majicu ili ne znam, tamo iz kineske radnje. Ono, to ne čini čoveka dobrim ili lošim. To ne volim kod njega, to je li ti jasno, kod mene više to ne prolazi. Ta patetika, te suze, suze su za ljude, suze su nešto najčistije što kod čoveka može da se prikaže. Mislim, ono. Njegove suze su bile smešne. 14. februara plače, nosi krst od Lune, a bude nerazdvojen sa Jelenom Pešić, koju sad, na koju bacaju ljagu sada, ono, da je ona nešto tu kriva u celoj toj priči. Mislim, devojka ništa ne vidim. Ne vidim da je išta uradila loše. Povukla se dostojanstveno. Sve sam te razumeo. Hvala ti, Anabela. To je to. Ako želiš ti još nešto da mi kažeš, samo izvoli, ja sam tu. Pa ništa, razmišljam dosta o mojim
voljenima na polju i uvijek sam, ovih dana od kako sam tu, žela sam eto da poklonim jednu pesmu. Ako nekad budeš raspoložen, znam da za to treba svašta nešto i tajna i možda neki zadatak, ne znam. Ali eto, Samo tajna, jedna pesma. Dobro. Ako budem se setila neke tajne, reći ću ti. Ja generalno nešto ne volim da ali recimo, eto, ako budem se setila, doći ću. Volila bih samo da pozdravim još jednom, ovo mi je prilika, ljude koji su stali uz mene. Nisam neko ko krešti i vrišti za stolom, jer za mene je ovo stvarno isto jedna velika životna borba i nešto što sam mislila mi se nikad neće desiti. Možda čak i kao nečija smrt, verovao ili ne, preteška reč, ali baš onako odvratno stanje, ali evo, nadam se da sam shvatila da treba da se sklonim definitivno iz cijele priče i da radim na sebi dok sam ovdje, da izađem bolja. Tako da, hvala ti na ovom razgovoru, mnogo mi znači. Hvala i tebi, Anabela. Ja sam siguran da će sve biti dobro na kraju. Hvala. Još jedan veliki pozdrav moje podršci, ljudima koji me vole i podržavaju. I mojim dragim i voljenim. Znaju oni ko su, da ih ne nabrajam. I tebi, drvence. Lijep dan. Hvala ti. Vidimo se uskoro. Vidimo se.